Добар дан, јас сам Ема Витковић и представит ћу вам природни производ за чишћење вашег доматинства. Желите да очистите кућу, а да притом не оштетите руке? Зелени пут има решење за вас. То је паста за доматинство. Природни производ који без нагризања и оштећења површина и без штетних испарења отклања све тводокорне нечистоће. Садржи екстракт коприве, босиљка, глицерин, тако да врло благоторно делује на кожу руку. Користи се за чишћење јако запљаних и замашћених површина, које истовремено дезинфикује и дезодорише. Чисти керамичке површине, подове, санитарију, кухњинске елементе, шпорете, посуђе, металне предмете, пластичне делове, накит и тканине. Ефикасно скида каменац и одмашће. За све информације о производу можете ме контактирати преко броја телефона 064 1291 334 или преко странице www.facebook.com/emazelenipute. Хвала на пажњи!